Više da to sam da govorim o ludilo, ali stvarno puta ludilo. Video sam i učestvovao sam čak i u malom projektovanju scene. Tako da mislim da će biti stvarno onako spektakl. Drago mi je da je baš Kawasaki, inače ta stvar koja je to obeležila i da će on u stvari imati priliku da se pokaže na ovakvom stage-u. I mislim da onako, spektakl za garantovan. Braćo, sestre, Beograd, 29. januar, Arena, vidimo se, Mek Ludilo, raste sa vama. Ćao.